prvi put u Srbiji, jedna od vodećih konferencija u oblasti savremenih tehnologija, modernih izvora energije, naprednih inženjerskih alata u svim oblastima elektrotehnike i ove godine se održava po 18. put. Ovogodišnja konferencija Eurocon je okupila više od 150 učesnika koji će prezentovati rezultate svojih istraživanja, ali ono što je takođe podjednako važno, okupila je i više od 10 kompanija koje će imati svoje štandove i na direktan način se predstaviti učesnicima konferencije u oblasti koje su zaista danas u samom fokusu istraživanja i razvoja, a tiču se generalno elektrotehnike i računarstva. Sa istorijom dugom više od 30 godina i 17 vrlo uspešnih prethodnih izdanja, Eurocon je postao najveća svetska platforma za prenos znanja između naučno-istraživačkih institucija, istraživačkih centara i privrede. Prisustvo eminentnih kompanija iz oblasti ne samo elektrotehnike, nego i elektroinženjerstva, takođe predstavnika vodećih univerziteta sa teritorije našeg kontinenta, ali i šire, potvrđuju da je ne samo konferencija, nego i Novosadski univerzitet i naša inteligencija prepoznata na svetskom nivou. Ovo je svakako jedna od vodećih konferencija u Evropi i dokaz da je srpska nauka uvek bila i bit će deo svetske nauke. Ono po čemu je ova konferencija značajna svakako je i obim, ali i aktuelnost tema. Broj delegata iz inostranstva je veliki, a posebno me raduje to što postoji učešće kompanija. Izuzev akademskog dela, neophodno je istaći da se uz konferenciju po prvi put organizuje i sajam, na kojem učestvuje više od 10 domaćih i internacionalnih kompanija. Jedna od kompanija je i Elektrotehnika Južna Bačka, koja je i generalni pokrovitelj konferencije. Kao jedan od vodećih srpskih privrednika verujem u srpsku pamet, u srpsku decu koja treba da ostanu ovde, da rade u Srbiji, da ne odlaze u inostranstvo. Mi to dokazujemo i svojim primjerima zadnjih desetinu godina. Dakle, budući inženjeri se zapošljavaju kod nas, 3 do 5 novih radnih mesta svake godine otvaramo, kreće saradnje još tokom studiranja, dakle, kao stipendisti kreću saradnju sa nama i volimo da učestvujemo u ovakvim manifestacijama i kao generalni pokrovitelj današnje konferencije zaista se ponosimo tom činjenicom. Organizator konferencije je najveće svetsko udruženje profesionalaca u oblasti tehnike sa više od 400.000 članova širom sveta. Ovaj put čast da organizuje ovu prestižnu konferenciju pripala je Fakultetu tehničkih nauka.